Dobro došli, dobro došli, dobro došli, Janković, predsjednik udruženja umetnika Barti. Pa evo, pre nego što bi otvorio ovu izložbu, malo da se zagrijemo uz muziku Dubravka Radović će vam nešto osvirati, a to će biti za početak prvi stav sonata Beethoven. Ja bih molio da je pazljivo slušate, to je mlada umetnica. Zvoli Dubravka. Sreću nijednog likovnog kritičara da bi, kažu, nešto rekao ovim lepim slikama i nije potrebno da ne kvare utisak dugom pričom.
Likovna grupa Barti je nastala iz likovne kolonije Žrnov. A nastala je sasvim spontano u kafani, pa što kažu, sve kao što nastane u kafani, tako i ova krenula iz kafane, da bi evo došli do prve izložbe likovne grupe Barti koja broji 25 članova. Na našem sajtu www.barti.org.eu možete saznati više o aktivnostima grupe. Danas bih želeo da vam predstavim sve članove grupe koji su danas ovde, neki su nažalost i u bolnici, Radimir Nikolić, i evo što kažu za njega, jedan aplauz. Čekili smo se njega, što kažu inače, u grupi je prvenstveno drugarstvo najvažnija stvar, dobri ljudi su se skupili zajedno nešto da naprave. Ja bih evo pozvao, kažem, članova i tako, koga prozovem i koga ne prozovem, neko ovako izađe, ja ću ga odmah pozvati. Danilo Bojić, Marija Nedović. Miša Majka Stavljivuk. Zorica Spadjer. Tamara Šarić Kosanović. Milivoj Josimović. Dobrica Obradović. Vesna Radić. Nakica Čimović. Vlada Zorić. Vlada Luka Bešić. Kada sam ostavio, znate svi gde, što kaže ono, pop familija, čovjek ima nekoga, što kažu, Aca Kalića. Znam da mi neki fale da nisu došli. I to je Filip Janković, to je familijarno, on došao preko veze, da. Zvete, ali mogu imati koji je obećao. Molim lepo. Evo, ovi ljudi su krenuli u nešto vrlo hrabro. Meni su poverovali da ja mogu nešto da napravim sa njima i dali su mi puno poverenja i ja im se puno zahvaljujem na hrabrosti da krenem sa mnom ga dalje. A zašto je... Ovim činom predstavlja naših umetnika, smatrate da je izložba otvorena, nemojte žuriti, uživajte u slikama, a mi ćemo sad svi redom ovako umetnici da vas počastimo nekim pićencem i nešto da gricnemo, jer to je od naše grupe Barti večeras. E sad, zaboravio sam još jednu stvar, što kažu, u ovoj grupi postoje dva fotografa, da nisam predstavio, izvinjam se, još to su Željko Radović. Bravo, Željko. Vladimir, gde si Vladimir? A sad ću vas zamoliti da saslušate našu mladu umetnicu Milicu Jovičić, koja će vam na violini nešto svirati.